Crvena zvezda je zvanično dobila novog čuvara svog gola. Dugo najavljivani Izraelac Omri Glazer potpisao ugovor sa šampionom Srbije koji podrazumeva trogodišnju saradnju uz opciju produžetka na još jednu sezonu. Time je istakao veliko zadovoljstvo i rekao da je dolaskom u Zvezdu napravio veliki iskorak u svojoj karijeri. Velika čast je za mene što sam u prilici da potpišem za veliki klub kao što je Crvena zvezda. Želim da se dokažem na terenu. Svestan sam da je ovo šansa, ali i čast za mene. Svi su me lepo i toplo dočekali, a ja jedva čekam da se dokažem na terenu. Golman koji je do sada upisao 5 nastupa za svoj državni tim će imati veliku odgovornost da na dostojan način zameni do pre nekoliko dana neprikosnovenog čuvara zvezdinog gola Milana Borjana. Borjan je legenda Zvezde, uradio velike stvari za klub, praktično je postigao sve u srpskom fudbalu, takođe odlično brani i za Kanadu, pokazao se na svetskom prvenstvu. Ne poznam ga, ali sam čuo da je dobar čovek, ipak on je Milan, a ja sam Omri i hoću da pokažem sebe i svoje kvalitete. Ne želim da me gledaju kroz prizmu njega, već kroz onoga što ja postignem. Glazer je stigao na preporuku trenera Bahara i ističe da je dobio poziv koji nije mogao da odbije. Bio sam iznenađen jer nisam radio sa Barakom Baharom 2 godine, ali se znamo iz Izraela. Ipak znao sam da je Zvezda veliki klub i nisam razmišljao o drugim opcijama kada sam dobio poziv. Odmah sam rekao da. In the first minute he said to me that there is an option. I said immediately yes. Glazer u Zvezdu dolazi iz Hapoela Berševe. U ovom klubu je nastupio 83 puta, a na 34 utakmice nije primio gol.